iskustvo, pre svega moram kažem sa Patrikom prvo i divan mladi reditelj i stvarno smo svi uživali uprkos težini teme koju smo obrađivali, jeli. Da, jeste bilo veoma potresno za sve nas, jer kao što ste i sami videli, kroz ceo tekst se prožimaju negde i naše neke lične crtice naših problema životnih, naših iskustava u tom nekom pravcu, ali teško svakako uopšte zamisliti da nam se deca, nažalost, ubijaju, moram da izgovorim, ali dobro je da se govori o tome, dobro je da će večeras publika, nadam se, se malo bar zapitati i malo bar prosvestiti negde i, kao što kažem, na početku predstave zagrliti svoje dete posle predstave i pozovete dragu osobu, da malo budemo bliski, da se malo više upoznamo, jer se ne poznajemo, zapravo smo negde stranci, svako svakome, zato što smo površni, zato što negde svako gleda sebe i to se kaže kroz ovu našu predstavu. Ali nadam se da smo poslali dobru poruku i da će nam biti svima bolje i da će nam deca biti dobro i da ćemo svi izaći iz ovoga kao pobednici.